Rečlo smo. Evo, objavio sam danas to broj novi, pošto je meni, ovo moj treći broj. Pošto je on moj objavio broj u live-u, jer nismo mogli da radimo live. Dva live-a smo malte ne propustili. Imao sam oko 2000 poziva, sigurno. To je minimum, no stop, odbija, odbija. Pa sam psovao. Dobro, dobro. O, i tako da sad će da vidi kakav je taj život. Dobro. Kad imate javno objavljeno. Možda. Da, dobro. Znači, pozdrav za Daneta. Pozdrav Dane i neka te kare i što više. Draško, što imaš da kažeš? Što imaš da kažeš, Draško? Ne imam ništa, dakle. O čemu? Po ovome, da, za, pa, za Dane. Znam, mislim, ja sam učestvovao u toj objavi tog broja, ali nisam znao o čemu se radi, tako da sam ja znao na pamet njegov. Mislim, Dane bi izdiktirao broj da objavi, ali ja nisam znao da to njegov broj. Tako je. Nisam znao da je to Miloša broj i onda sam ja zapamtio na pamet, on je to objavio. Ja sam ugasio moj broj, da znate. Možete me kontaktirati, evo, preko kojeg broja. Veliki pozdrav. Velika greška sa moje strane, nisam znao da je to broj od mog brata, ja se izvinjavam, ali eto što da rekao. Dane te iskoristio. Dane iskoristio. Ništa ljudi, idemo za aerodrom. Prvo do Krnjača pa na aerodrom. Idemo. Pa idemo, ili idemo live večeras na Instagramu? Večeras, tako, najavi odmah. Maži, ajde ljudi, čujemo se, vidimo, čao.